Evo je jedna štuja. Vraćemo je nazad. Vraćemo je nazad. Jedna. Ima kilo i po otprilike. Sva je istrumirana. Ajde. Ajde štujo. Eto ga. Ode. Ode štuja. Evo to je to. Na Dunavu smo ovde. Na kraju Ade Huje. Što se kaže... Evo ga varlica koja je pala, to je kajtek neki boje meda, znači upropastila mi kajteka, što se kaže, evo ga, Dan Quick, Beast Master, 2.40, od 14 do 40, moj konac, Akashi, ovaj predez, 8 grama je glava, tako da evo malo da vidite ovde nasip, ovde je došao jedan šlep, evo tako tu sam na kraju, znači na posljednjim stepenicama. Evo šta da vam kažem, veliki pozdrav Predator Team Srbija BTS. Evo ga jedan bandar, evo se ćemo njega da vratimo, on će jako brzo da ode, što se kaže. Evo pustio sam bandara, tako da je to zvonio mi telefon pa mi se prekinuo snimak, tako da evo nastavljamo dalje, vidjet ćemo sljedeća tura, sljedeća avantura. Ajde, Predator Team Srbija BTS.